Tata, da puštam! Puštaj, sine. Znao je striho, bre, da ste živi, znao je. Pa zbrisali na vreme na selu. Tako, pametna deca. Kako koja bomba zazviždi, a ovaj počne da cviri da drhti. Što lažeš? Pa Fred osjetilo dete. Lažem, striho, nisu. Samo da se tata vrati. Ma vratit će se, javit će se. Zvali smo te glupi uški. Ispao si najpametniji. Nemojmo preterivati. Bili smo drugovi, najbolji. Dugo. Sad? Ima jedna izreka, glasi: a vreme je podiglo zid između nas, ali smo cigle krali zajedno. Prepušio sam. Dali su mi ime Slobodan, zovem se Slobodan, to je moje ime, zato ću biti slobodan. I ja kažem da je plagijator, da je kompilator, da je direktno krao od ovoga Eizensteina i od Fejada i da je kriva za ovu krizu avangarde i oni me ovo. Odavde iz ovog kraja su otišli tvoji čobančići i tvoje čobančice običu životinje i zveri opasne. Neću dozvoliti nikakav zakon da ispuni. Neki otići. Ljudi, sam ja krenuo na Saracviću bolnicu. Tata, ja bi ovo radio. I tata bi, sine. Nebulazni, Pašo. Ne plaši golubove. Nisam ja ovu glavu od straha pred tobom posikao. I zato je ne meći na kapiju. Uzmi se u pamet i ne soli mi ranu. Ne pljuj u poparu. Ne vuci nase žalost za moju sramotu. Ljudi su grešni. Što onda njega čisto? Da ne dira krave, ajde. I da one više njega ne zajebavaju.
Dede, ja ništa ne razumijem. Razumećeš. Drž mu jaja. Ajde. Drži. Tako. Thank you.